ljudi, dobrodošli u moj novi video. Za današnji video sam htjela da vam snimim nešto skroz drugačije. Gledala sam dosta klipova na YouTube-u kako snimaju ovaj challenge, pa sam i ja rešila da ga snimim. Naravno, rešila sam da ga snimim na mom kanalu na engleskom jeziku iz razloga što želim malo da bude nešto zabavnije na ovom kanalu. Ovaj challenge se sastoji od toga da ja jedem ceo dan hranu u jednoj boji. Za današnji video sam odabrala da to bude crvena boja zato što mislim da je najlakše naći hranu crvene boje. Ja sam juče bila u kupovinu namirnica za danas, tako da ćemo vidjeti uskoro klipove kako je to prošlo, zato što me malo bilo sramota da snimam po prvi put u javnosti, tako da imamo možda malo kraće klipove, ali nema veze. I ako želite da vidite još ovakvih videa, lajkujte ovaj video, 300 lajka, thumbs upa, kako god, i snimam sljedeći challenge u nekoj drugoj boji, ili ako želite nešto drugo da vidite, pišite mi slobodno dole u komentarima. Ne zaboravite da se pretplatite na ovaj kanal i ne zaboravite da me pratite na Instagramu, link će biti ovde. I to je to, možemo da krenemo da jedemo. Evo, došli smo ovde, sada tražimo hranu u crvenoj boji, pa ćemo da vidimo šta ćemo da nađemo ovde. Ljudi, iskreno, ne vidim se, iskreno nemam plan, ali vidjet ćemo, pokušat ćemo nešto da nađemo, ne znam ni ja. Ovo je crveno, možemo to uzeti. Ja ovde stvarno malo crvenih stvari vidim, ako ćemo iskreno. Dilemi sam da li da uzmem ovo, pošto je boja onako više roze. Nisam sigurna sad šta da radim. Ajde, neću da bude da varam, tako da neću uzeti to. Ja nisam znala da je ovo tako komplikovano. Za doručak spremamo ovaj smuti koji sam našla u prodavnici. Koliko sam ja videla, crvene je boje. Evo ovako, prvo što ću raditi, znači otvorit ću ovo. Ja sam veoma dobra kuvarica, samo da znate, ali možda. I sada ćemo ovo isipati u blender. Mislim da se ovo malo previše istopilo, pošto koliko ja vidim, ovdje izlazi samo ova tečnost. Opa! Tako. Piše da se sprema tako što stavimo smuti u blender i dodamo 0,5 litra jogurta. Ja sam kupila juče ovaj od jagode koji mislim da je isto crven. Tako da ćemo to staviti i to će biti naš doručak za danas. Ovo nije pola litra, kako lepo miriše. Da. Ovako, ljudi, možda me malo lošije vidite zato što sunce ovdje bije, ali nema veze. Doručak je bitno spreman, skoro. Da. Malo ću naslitkati jagodica i onda možemo da jedemo. Evo, ljudi, ovo je moj doručak. Sad ćemo da ručkamo. Dragi moji, završila sam sa doručkom i moram da vam kažem da sam se baš fino najela, znači doručak je bio Odmah ću da krenem sa spremanjem ručka, iz razloga što mislim da će mi malo više vremena trebati da spremim ručak, zato što, verovali ili ne, nisam neka kuvarica. Za ručak spremamo ovaj crveni divlji pirinač koji sam našla u prodavnici i njega ćemo spremati sa nekim paradajz sosom i naravno dodat ćemo neko
crveno meso, mislim meso je uglavnom crveno, ali i mislim da će ručak biti veoma fin. Kao što vidite, došlo je i vreme ručka, sada je pola 5, evo pokazat ću vam, mislim 4:25 i ja sam spremila ručak, malo sam sačekala i evo sad ću da jedem. Preukusno. I evo ljudi, pojela sam sve, bukvalno ne mogu da dišem više, ali i pored toga nekako mi se jede nešto slatko, moram da izbijem znači tu ideju iz glave. Ne mogu da jedem slatkiše danas. Sada ja sam završila sa ručkom i sada je 20:05, eto koliko ja brzo u stvari jedem i to sam jela baš polako, a ponovo je brzo. O čemu ja pričam? Inače, sada ću, ne znam, uživati, kulirati, možda gledati neki film, gledati neke slikice na Instagramu, gledati neke klipove na YouTubeu. I posle se vraćamo da spremamo večeru koja će biti veoma jednostavna i prosta. Možda mi to neće biti dovoljno, tako da ne znam, ostalo mi je još malo od ovog crvenog pirinča, pa ću možda uz ovu čorbicu da jedem i to. Idem sad da odmorim malo i vraćam se da spremamo večeru. I došlo je vreme za večeru, sada je 8 sati, tačnije 7:57. Za večeru spremamo ovu čorbu od paradajza. Uputstvo za pripremu: u 1 litar mlake vode usipajte sadržaj kesice i dobro promešajte. Kuvajte do ključanja uz povremeno mešanje, a nakon toga još 9 minuta na umerenoj vatri. Ja sam šerpicu spremila, kao što vidite, ja ću otprilike sipati litar vode. Ne znam, možda je litar, možda je malo više od litra, a na kraju krajeva pa i nije baš bitno da bude litar, tako da ćemo možda malo i odsipati. Ovo ćemo poklopiti i čekat ćemo da voda bude mlaka. Da. I da kuvamo do ključanja. Sada ćemo ostaviti da kuvamo do ključanja uz povremeno mešanje. Evo sad ću probati i sa vama. Ona je još vruća malo, ali može da se jede, mislim to se i jede vruće, jel tako? Da. Preukusno. Bukvalno ću celu ovu čorbu sama da pojedem, jer je preukusna. Bravo. I posle čorbice, kad završim sa večerom, idem na spavanje, ljudi. Mislim, ne idem odmah na spavanje, idem da se istuširam, pa onda idem na spavanje. I to je bilo to za današnji video. Ja se stvarno nadam da vam se svideo. Moram da sklonim ovu čorbicu jer ću da šutnem verovatno laktom ovako. Ako vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, 300 lajka i snimam novi food challenge sa novom bojom. Možete mi dole pisati u komentarima koju boju želite da vidite sledeće, ili ako želite neki drugi video, jer meni stvarno trebaju ideje šta da snimam, zato i ne snimam tako često na ovom kanalu, zato što nemam ideja. Isto tako ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal na engleskom jeziku, gde ću isto truditi se da snimam što zanimljivije videa. Naravno na kanalu na engleskom jeziku imam malo više pretplatnika, tamo imam 17.000, još malo 18.000 pretplatnika i tamo sam malo redovnija. Češće snimam videa na tom kanalu.
Tako da to je to i da pratite me na Instagramu da biste videli šta se dešava u mom životu, a i uskoro ćete mi trebati na Instagramu da me pitate pitanja, zato što planiram i to da snimam, tako da ovdje će biti moj Instagram, Elizabeta sa 2.j. I to je to, ljudi, volim vas, ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!